Ovo je luda pita i vika me zato što namjesto voda mu stavim me pivo. I plus stavim me čadeno meso da mu dajte vkus, miris na pečenava pita. Što je ovo? Spanek. Špinat. Špinat. A što je ovo, bate? Kori. Danas imame Spanek. so Komad. Sol, tudo. Biber. Gajci. Ja možem toliko da postasam. Jednoga dana žalit će mnogi što me više ne... Daj mi jednu sungercenu. Da ne manđe. Dovadam. Daj su voda, pivo, ovo je nešto novo. Mora da ostani 5-10 minuti ovaka, za da testo se vrati nazad i dobije svežinata, da je krckavo, da si dođe pri majka vika meni. Evo je od deneska fulna prirodno ispečeno. Vikana luda pita so pivo i so spanek. I plus stavim me čadeno meso da mu dajte vkus, miris na pečenava pita. Izgore. Luda pita. Koji kasar porasta.